Pozdrav svima, u ovom videu ćemo rješavati jedan izraz sa stepenovanjem i korenovanjem. Dakle, imamo zagrade, zagrade znamo da imaju prednost, pa pošto imamo u okviru toga sabiranje, dakle moramo da svedemo sve na zajednički imenilac. Dakle, ovdje imamo b minus koren iza b plus b plus koren iza b. Dakle, ovdje se odmah uočava razlika kvadrata, s tim što ćemo dakle, ovaj prvi da proširimo sa b plus koren iza b, a drugi sa b minus koren iza b. Pod jednu razlomačku crtu, dakle, to je u stvari prvi na kvadrat minus drugi na kvadrat. Dakle, prvi je b, pa ćemo imati u stvari, ne znam da li je bolje da pišemo ovo kao množenje ili da, ajmo podići ćemo ovako. Dakle, b na kvadrat minus koren iza b pa na kvadrat, a to će biti samo ab. Neka ostane ovako, pa ćemo vidjeti kasnije. A gore imamo, dakle, 2 puta b plus koren iza b. Puta 2 puta b minus koren iz ab. Pa imamo puta. Dakle, ovdje isto možemo sve pod jednu razlomačku crtu. Prvi ćemo proširiti sa koren iz a, pa im je zajednički imenilac koren iz a. Ovdje će ostati a koren iz a plus ovaj drugi ne proširujemo, dakle, pošto je koren iza već u imeniocu, ali ovo b pa na 3 polovine možemo zapisati kao, s obzirom da je u imeniocu dvojka, to će biti kvadratni koren iz b pa na 3. Pa imamo podeljeno, dakle, i ovdje možemo sve pod jednu razlomačku crtu, dakle, ovdje će nzs u stvari biti njihov proizvod, koren iza puta koren iza minus koren iz b. Prvi proširujemo sa koren iz a minus koren iz b, a drugi proširujemo sa koren iz a. Dakle, pošto ovdje potpuno iste množimo, stavimo u okviru zagrade koren iz a minus koren iz b, pa sve na kvadrat i plus ovdje će biti koren iz ab. Idemo dalje, ovo je dalje jednako. Dakle, ovdje mogu sada množim, 2 puta b to je 2b plus... Ovdje smo trebali da stavimo plus, ja sam stavila puta. Dakle, plus 2 koren iz ab plus 2b i minus 2 koren iz ab. Dakle, ova dva će odmah dati nulu pa ćemo ih precrtati kroz. Ovo dole mogu da rastavim tako što ću b da izvučem ispred zagrade pa će mi ostati b puta b minus a. Pa imamo puta. Ovdje gore, ajmo prvo da napišemo ovo b na 3. Dakle, ovo je a koren iz a plus, pošto imamo b na 3, a ovo je kvadratni koren, dakle jedno b ćemo izvući i ostaje b koren iz b, u stvari ispod korena, kroz koren iz a. I sad mogu ovo i da okrenem, dakle da stavim puta, a gore da pišem koren iz a puta koren iz a minus koren iz b, a dole imamo prvi na kvadrat, to je koren iz, dakle, radimo kvadrat zbira, prvi na kvadrat, koren iz a pa na kvadrat je samo a, pa ćemo imati minus dvostruki prvi puta drugi, dakle minus koren iz a b, plus drugi na kvadrat, koren iz b pa na kvadrat je b i plus koren iz a b. Dobro, idemo dalje. Dakle, ovdje imamo 2b plus 2b, dakle, ostalo mi je 4b. Kroz b puta b minusa, pa puta. Ovdje ćemo sad da vidimo da li može nešto da se izvuče ispred. Ne može ništa, dakle, prepisujemo. A koren iz a plus b koren iz b, pa kroz koren iz a puta... Koren iz a puta koren iz a minus koren iz b. Ovdje se, imamo minus 2 koren iz b plus koren iz a b. Dakle, to će u stvari biti dakle, kroz a, pa imamo minus koren iz a b i plus b. Dobro, ajmo da vidimo šta mogu sada skratiti. Mogu da skratim ovo b i ovo b. Mogu da skratim koren iz a
i koreni za sada. I ajmo da vidimo šta mi je sad ovde ostalo. Dakle, s obzirom da imam B minus A, a ovom imam koren iz A minus koren iz B, dakle ja ću ovde, dakle ovo da napišem kao 4 kroz, pa ću da izvučem minus ispred zagrade. Dakle, ovo će mi biti sad A minus B. Pa imamo puta. Dakle, ovde prepisujemo A koren iz A plus B koren iz B. Dakle, ovo mi je sad kroz 1 puta. Dakle, za sad prepisujemo ovo koren iz A minus koren iz B, pa kroz, dakle, ovaj donji deo samo prepišemo. I ovo je dalje jednako. Ovo A minus B je u stvari razlika kvadrata. Dakle, to je u stvari koren iz A minus koren iz B, pa puta koren iz A plus koren iz B. Tako da ćemo i ova dva da skratimo. Pa mi je u stvari ostalo, dakle, jednako. Evo da vidimo šta je ostalo. Minus 4 kroz. Dakle, ovaj minus ću da izvučem ispred razlomačke crte. Ovdje mi je ostalo koren iz A plus koren iz B. Pa imamo puta A koren iz A plus B koren iz B kroz 1. I puta, dakle, ovdje je sad ostalo 1 kroz A minus koren iz A B, pa plus B. I sad kad smo došli do ovoga, možemo dakle sve pod jednu razlomačku crtu, jer nemamo šta da skraćujemo, nego ćemo sad množiti. Dakle, imamo minus ispred razlomačke crte. Dakle, ovdje mi je ostalo koren iz A plus koren iz B puta A minus koren iz AB plus B. A gore mi je ostalo 4 puta u zagradi A koren iz A plus B koren iz B. I sad ajmo ovaj dole imenilac da izmnožimo, čisto da vidimo šta ćemo dobiti, da li može još malo to da se skrati, da ga ne ostavljamo ovako. Dakle, pomnožit ćemo. Koren iz A puta A je A koren iz A. Koren iz A puta koren iz A B. Koren iz A puta koren iz A je, dakle, bit će minus, to je samo A. I ostaje mi koren iz B. I koren iz A puta B, dakle, to je plus B koren iz A. Sad množimo sa koren iz B. Koren iz B puta A, to je plus A koren iz B. Koren iz B puta minus koren iz A B. Koren iz B puta koren iz B je, dakle, B. I ostaje mi koren iz A i koren iz B puta B, dakle to je plus B koren iz B. Gore ćemo samo prepisati. I ajmo sad da vidimo. Videla sam da imamo dosta istih, samo suprotnog znaka, a to daje nulu, dakle to ćemo sve precrtati. I ono što mi je ostalo je, dakle gore se brojilac prepisuje, a dole mi je ostalo A koren iz A plus B koren iz B. Pa ovaj minus sam baš ovamo napisala. Dakle, ovo i ovo se skrati, ovdje ostaje 1, ovdje ostaje 1, što znači da je rezultat minus 4. I ovdje smo rešili ovaj malo duži zadatak. Dakle, bilo nam je malo više vremena potrebno da ga rešimo i da ga svedemo, dakle, na ovaj najkraći mogući oblik, a u ovom slučaju to je minus 4. To je to, pozdrav!